U prethodnoj epizodi imali ste priliku da ispratite događaje prvog dana razmene dve mame penzionerke koje su još uvek više nego poslovno aktivne i pune snage. Istina, jedna je Milena, za koju naučnici još uvek nisu utvrdili gdje se isključuje i koje pogonsko gorivo koristi kada je tako neumorna. Za razliku, pak Dragica zna gdje je granica, a i ona je pristalica pauziranja i dremkanja. Pošto nismo danas, pa ovako loše je vreme bilo, danas je vetar, nismo mogli da idemo na pijac. Da. Pa ćemo to sutra da odložimo ako bude. Dobro, ajde, iskoristimo koliko možemo sad uz ovaj vetar ovo da posadimo. Pa da, to kažem da bi smanjili postove, da malo, mada ni ovo nam ne odgovara po vetru, duva, duva, ali jako. Mora da. Duva dosta. Kaži, ti praviš rupu, a ja bodem. Ja ću da praznam. Dobro, a ja ti ćeš na ostojanju otprilike od 10 cm glavičicu to, do glavi. To znam. I to ti je taj, što sam ti rekao, luk vlašac, aha, koji se kod nas zove kao vlaš. Da. Nije rapadik dođe sitniji, mnogo okrugliji, sitniji. Da, ovako sam. Izgleda rapadik. Da. I onda smo trebali da idemo da obiđemo celo imanje. I dogodi mi se da upadnem mi čizme onako cele štikle u govna. Ajde, ako vam nije problem, samo dok ja hranim malo stavite jednu kaficu i kada ja uspavam malo, vi ćete da dođete da je pričuvate. Ali jednu kaficu a pre dve? Toga, pa stavite vi slobodno dve, ali nećete stići da je popijete toplo. Pa zato ovako. Što... Hoću da ti, stavim kafu, ajde samo tebi, ako neće da piješ sa mnom, ali da pojedeš ovo. Jo, nemojte da me hranite više, molim vas. Moram, smršao nemojte... si tvoj tata, kada si... Manite se zini. Toga, idite vi samo stavite kafu i... Zini! Prekinite da se glutirate dok hranim dete. Pa majke, ti nemaš kako sam ja tvrdoglava. Aj bre, hoćeš da jedeš, bre, ne jedeš. Bože, ova žena nam ne da mire. Idemo mi ćer odavde da jedemo dođi tamo. Dođi vamo bre da jedeš, kafu bre. Kafu stavite i stavite neku klopu posle toga i dođite da budete sa mnom. A koju neku klopu? Šta god se snađete, ja ću da jedem. Evo ti kifla, evo ti ovo pa jedi. Au, đavola. Ajdemo. Zvonimir, tata None, nastavlja da se šunja i drugog jutra u Vršcu. Znamo da sa Gagom mora biti oprezan jer ona zna da odbrusi, ali ne znamo šta mu od nje sada treba. Odgovor sledi brzo. Kako? E, ustani bre. Beži bre od mene. Ustani bre. Beži bre. Ajde, ustani da me preveži bre. Gago? Ma šta ti mene Gago, nemo mi gagaš, beži bre, neću spavam bre. Rekaj si mi da spavam, beži, ajde. Ajde, ustani. Stvarno ustani da me preveš. Ma baš me briga bre, ne svulja ujme to. Dođi da me preveš. Što si takav? Pa šta si da uradio? Malo brže sam vozi, ja to vidiš. Joj, majko! Ajde. Juj, majko mila, pa šta ti je to odpalo? Pa eto vidim, delo. Malo brže vozi. Ali si mi žena, pa valjda treba ti da mi pomoći. Ja, izbaz da te previje neko ko stigne. Beži bre od mene. Zgrabite treću kovertu. Iskoristite šansu da svake nedelje osvojite i do 150.000 dinara. Ovaj iznos je raspoređen u tri koverte. Niko ne zna koliki iznos se nalazi u svakoj koverti. Na kraju emisije porodice će izabrati svako svoju kovertu, a treća koverta je namenjena gledaocima. Iznos koji se nađe u trećoj koverti predstavlja nagradu za najbrže gledaoca telefonskog kviza. Sve što treba da uradite je da pozovete 0780100700, gde možete da dobijete detaljne informacije o mehanizmu kviza, a samo od vaše brzine i vašeg znanja zavisi da li ćete osvojiti i do 150.000 dinara. Gdje god zgodno mesto nađeš ti, ceduljče zalepi. Milenina je parola. Od previjanja sva je prilika nije bilo ništa, ali je zato u sudoperi bilo svašta i još koje čega, koje kude... Kada sam ustala jutros, morala sam da operem sudove koje su ostale od večere. Imalo je mnogo i zapušila mi je sudopera. Ja sam se iznervirala, videla sam da nisam mogla ništa da uradim. I... None! Volim. Ne pitaj mnogo. Dođi vam, ovo se nešto zapušilo. Evo ide. A pa, zapušila se kanalizacija, zatvori brzo. Gdje ti je kanalizacija?
Ima kanalizacija upravljena od sudopere, ide do kupate li... Pa valjda ti je ista kanalizacija zgrada i... Ovo je posebna kanalizacija. To si ti sam radio? Sam majstori su to okrenuli zato što nije se svidjelo kad je bila sudopera na ovoj strani. I sad ćemo to da uradim. Kako? Evo, dođe vam da ti pokažem. Gaga je prala sudove, u tom trenutku zapušila se kanalizacija. Ona se uspaničila i nije znala kako dalje da nastavi. Rekao, nikakav problem. To se dešava i mojoj supruzi. Otišli smo u kupatilo, on je otvorio jednu rupu. Meni je bilo teško, zagušljivo. Ništa to nije strašno, jednostavno. Čekaj, drži samo čvrsto. Kad ja zategni sajlu... Nisam znala da u gradu vi ovako radite. Radimo. Ja, baš me čudi. Guraj samo. Ispalo nešto. Nek, samo guraj. Pa ti si prvak. Jel, okej. Ne, ti si prvak, u prvom putu si ovo uradio. Jesi ti se sviđao što sam uradila? Super si uradila, nema... E, dobro. E, ti pomogne, hvala. Ajde, ti pomogne bar do stane. Ti si sam sedela da... Hvala ti. Molim. Eto, ti vidiš. Znači, zadovoljan si. Zadovoljan sam, okay. Da ovo da se uredi, znaš šta sledeš. Nemaš da brineš. Ja ću da pokupim ovu sajlu, trpice... Sve ću ja to uradim, samo ti reci. Znači, jer zajednički smo radili, ali uglavnom kanalizacija je bila otpuštena na kraju i nema šta. Interesantan detalj drugog dana u Kraljevu. Ako možeš i ako hoćeš, radi svoj posao. Ja ću svoj posao da radim. Nema to problema. I uradit ću ga do kraja. A i ti možeš rezultate utakmice da saznaš na kraju. Još nisu dali ni gol ni ništa. Ali nisam gledao utakmicu. Ne gledam snimak utakmice. Gledaj, a slušaj mene. Može tako. Tati, ja mogu. Ja sam ti zamolio da gledamo do kraja, pa posle može da pričamo. Smanji malo televizor pa možemo. Ti gledaj, a ja ću da peglam i saslušaš me i brzo ću da završim. Brzo. Pa ja mislim da ti glasnoća televizora ništa ne smeta. Ton. Ali ti mene ne čuješ onda. Taj posao što radim. Ti mene ne čuješ od tog televizora. Ova žena ne može da shvati mene u kojoj situaciji kada gledam pogotovo u sport ili fudbal na televiziji, da ja to obožavam i da je dosadna. Preteruje u njenim pričama, zapitkivanjima. Ili da stanem sa peglanjem i da stanem ispred tebe pa da ti govorim. Stvarno te zamoljava možda i poslednji put da dozvoliš da pogledam u takvu se završi. Mogu i tebe da ispeglam ovdje na dosku. To možeš malo sutra. To da vidiš kako lako peglam. Samo pogledaj. Ali da znaš i kako stignemo ovo. Stvarno te zamoljava, žena. Da će da ti ostanu rupe u tepi. Zadnje puta opominjem da prestaneš da bi ovo odgledao do kraja. Znaš šta, ja malo teže popuštam i malo teže zaustavim usta i kad mi krene jezik, to je gotovo. Pa popustit ćeš ti. Ni slučajno. Ako još jedan gol bude bio, ti ćeš da popustiš protiv nas. Pa briga mene za te golove. Od golova ja nemam ništa u životu. Ništa. I da izgube ti nemaš nikakve posledice. Ali uživate vi, muški, bog te. Pa niko ni tebe ne brani da gledaš ovo što ja gledam. E, a ženin je posao taj da mora stalno da radi. I još da joj muž bude gluv na uši kad je utakmica. Pa najviše me zanima što nisam video gol, nisam se ni ja nadao u početku da će bude, s obzirom na njenu galamu i viku prema meni. Pukao sam kad je pao gol, ja nisam primetio, odnosno nisam video kako je gol pao. Ja se istresem, ispraznim i onda sam lakša. U Kraljevu slede drastične promene. Braco, nema više kafane, nema više društva. Pa jedino da me zadržiš na silu. Na silu hoću. A ako treba i na silu. Hoću da me voziš vozom. Ti si bio, vozio i sad želim ja da uđem u lokomotivu i da mi dozvoliš da i ja vozim. Da mi kupiš ukrštenice. Tako, kad se ti navališ da gledaš televizor, da ja sednem i ja da uživam. Zapalim cigaru, pušim, opustim se i ti mene da ne uznemiravaš, niti ja tebe. I to pravi ću ti ispuni, može i lakše. To ti je olakšalo, jel da? Moćeš da gledaš utakmice da ti ja ne smitam i ne da fljakam. E, ovo znam da će da te boli, da će da boli tvoju porodicu, ali Bonio danas leti napolje.
da mi se dozvoli da sredim celu kompletnu kuću, bez da viče šta trčim po kući i šta imam da radim. I još sada nešto onako posebno ekstra za mene, da me vodiš negde da plivam. Ali ne u ove tvoje kanale gde duva vetar i gde je hladna voda, neg negde gde ima voda. A ja imam dve reke, pored mog mesta. Idi se ti kupaj po ovoj. Ušće, Ibra i Morave, to je prelepo. Ja sam stara žena, ja sigurno ne da ti uđem u tako hladnu vodu u ovo doba godine. Odvešću je u Matarušku ili Vrnjačku banju gde postoji bazen i tu želju, odnosno to pravilo njene ću da je ispunim. Ja volim da igram i igrice na kompjuter. Da mi dozvoliš da polepim ovako male papiriće sa selotepom, da ja njoj naznačim gde joj se šta nalazi. Kao što sam joj ostavila, isto i u mom stanu pre nego što sam krenula, svaku sitnicu koja možda će da je zatreba da zna gde se nalazi. Jer moji ne znaju gde im šta. Još pre pravila, pre nego što sam pročitala pravila, osetila sam da mnoge stvari njemu smetaju kod mene. Prvo što sam prebrza, puno pričam, ne veruje da sam prava i da sam to ja, da želim nešto da se dokažem, u stvari ja sam takva. Kad sam mu pročitala pravila, osetila sam da i tada mu nije sve odgovaralo. Pa ja nju vidim kao vrednu ženu, pričljivu ženu, mada sa njenom pričom malo i preteruje. I sa tim sređivanjem ormana ja se slažem da to bude pedantno i složeno, ali ona to mnogo preteruje, mnogo više nego što sam ja očekivano, što sam ja navikao. U krajnom slučaju ali biće sve. Ali ruku pružem samo da držiš ta obećanja jer biće gadno ako ne držiš. Ma nema problema, biće sve okej. Zgrabite treću kovertu. Iskoristite šansu da svake nedelje osvojite i do 150.000 dinara. Ovaj iznos je raspoređen u tri koverte. Niko ne zna koliki iznos se nalazi u svakoj koverti. Na kraju emisije porodice će izabrati svako svoju kovertu, a treća koverta je namenjena gledaocima. Iznos koji se nađe u trećoj koverti predstavlja nagradu za najbrže gledaoca telefonskog kviza. Sve što treba da uradite je da pozovete 0780 100 700, gde možete da dobijete detaljne informacije o mehanizmu kviza, a samo od vaše brzine i vašeg znanja zavisi da li ćete osvojiti i do 150.000 dinara. Sav ovaj krš ima da sačeka nova Dragićina pravila i to potpisan. Nema laži, nema prevare. Au, startovala je žustro. None! Molim. Darko! Evo vas. Dođite ovam. Sedite. Od danas ja imam neka svoja pravila koje ću da vam pročitam. Nadam se da će da ih ispoštujete. Prvo pravilo. Reci. U svaki obrok obavezno jedemo salatu. Ne vjerujem. Sledeće. Sve cedulje koje je Milena polepila po kući, se skidam. Bravo. Sledeće. No ne mora da zagreje celu kuću, u svakoj sobi treba da bude minimum 22 stepena. Sledeće. Kuhinja je prenatrpana, tako da ćemo deo posuđa premestiti na terasu. Sledeće. Ja sam navikla na dvorište, ne mogu više da budem u stanu. Jednom dnevno ćemo ići negde u šetnju. Navikla sam da odspavam popodne od 16 do 17 časova. Hoću apsolutnu tišinu. Ne može. Ne. Ne verujem. Morat će. Ne. Sledeće. Od silnih obaveza prema vama, nemam vremena za sebe. Ići ću kod frizera, a ti, None, onda moraš da me izvedeš negde da se doteram i pokažem frizuru. U redu. To može. To ćemo da sredim. Od danas None kuva i ne budi me noću kad dolazi s posla, već sam jede. A ti, Darko, trebalo bi da pomogneš tati malo ako hoćeš. Hoću, nema nikakvih problema, samo moram da idem da završim nešto dole do podruma. Doći ću ja. Sedi sad ti tu da se jede, pa onda nastavljamo od kuhinje pa nadalje. Odmah kreće sa novim pravilima.
Nadam se ćete da počitate. Ovo više ne važi. To je to. Danas nas je zvala gospođa Dragica na jedan razgovor. Mene i Ćaleta. Odredila nam je neka svoja pravila. Koja verovatno ja neću da ispoštujem ni najmanje. Ja ne živim po nekim tuđim pravilima, imam neka svoje i gledam da ih se držim. Normalno iskulirao sam je najpoštenije što sam mogao. Ćale dobio ono što je sam tražio. Meni su ta njena pravila bila vrlo interesantna. Da raspremim Meleninu ostavu, da je premestim šerpe sa jednog mesta na drugi, da radim u kuhinji i ostala pravila, da idem, da je vodim kod frizera, da namestim kosu. Ja ću da gledam da ta pravila ispoštujem, a uradit ću u mom domenu koliko ja mogu da... A Milena neka se ljuti ili ne, ja mislim da je ovo jedna igra i da nema ljutnje na to. Što se tiče pomaganja Ćaletu, kuvanja klupe i nekih kućnih poslova, gledat ću da iskiviram koliko god bude mogao, jer ne želim da učestvujem u tom. Saslušali su me, nešto su reagovali, na neka pravila su reagovali, neka su ovo ono. Ja sam čitala i dalje, međutim, prvo pravilo koje sam ja uvela, to je bilo da uvedu salate u jelo. Jer koliko sam ja primetila, oni to i nemaju i nisam videla da imaju jednu jedinu papriku u kući, što je meni malo čudno. Evo kako je u Kraljevu po novim pravilima. Znam da sam ti navila nož u srce sada. Šta ti misliš sada? Kako je Boni u Napolju na zimi i da li misli o meni, odnosno privržen je bio da trči za mnom? Znaš šta, za ovo nekoliko dana zavole oni i mene. A šta misliš, kako bi se ponašala sada Dragica da ovo vidi, odnosno moja deca, unučići i to? Znaš šta, teško je i meni, ali ne mirim se sa dlakama, to je kao prvo. Kao drugo, sedećeš tu još nekoliko minuta i morat ćeš da ideš da vidiš da li šepa. Jer sam primetila da mu nogica nešto. Pa teško mi pada to, ne mogu lako da se pomirim. Ići ću ja, ali ne može da uđe unutra. I gotovo. Ne mogu da shvatim da on sada pati i boluje za mnom. A znaš šta, možda i ja patim. Jer ti misliš da sam ja od kamena ili sam stena ili šta? Da sam kreten ili bez razumivanja? A nisam rekao ja da si ti od kamena od onega. Mora da shvatiš da to kuće živi dugo. Ne mogu da se pomirim sa dlakama. Ne mogu. Ako povučeš ovako nežno ruku, naći ćeš i tu. A nije to toliko. I ti si sada... One lete. Možda, ja sam ti rekla da sam ja cipi dlaka. Vreme doručku u Vršcu. A salata? Koja salata? Što sam ja u pravilniku pročitala da mora salate da imate u sobi. Nema pravilnika. Ma bre, hoću salate. Koji pravilnik? Ne mogu da jedem bez salate, majke. U pravilniku ti je da mi hoću da ima dosta salate, gomila salate. U ovoj kući salate. I gomila voća. Vrlo slabo prolazi. Prolazi? Na pijac. Odmah. Pa sad sam bio po hleb dole. Šta nisi mi rekla odmah? Ja sam ti rekla u pravilniku ima da salata mora da bude u kući. Sve vrste salata mora od dana, znači da jedete i ja s vama i kad ja odem. Do sada ovde je bila vrlo retko upotrebljavana salata. To su vitamini, to morate. Ja ne mogu da jedem nikad bez salate. Zahvatili hranu da počnemo da jedemo i ona kaže, ej, a salata? Ja sam odgovorio, po mojoj kući se vrlo retko jede salata. Morao sam da ostavim doručak i da odem do pijaca da kupim salatu. Kad sam doneo, ona se iznenadila koliko sam salate doneo. No ona je oduvek bio praktičan, jednim izlaskom pregrš salata. Najedi se salate. A nema nas to! Ništa. Evo mi baceš to tu. Gde bacam, evo ti salate, pa ti sad... Nisi to tamo u kuhinju, joj ne! Nema u kuhinju, evo ti izvoli, a ja ću stavim resto u kuhinju, isto da imaš ovde u sudoperu, pa ti pravi salate i jedi samo salate. A ti se pa ljutiš, jeli?
Da me Milena u tom momentu poslala da idem da do pijaca donesem neku stvar ili da kupim bilo šta sa pijaca, ne bi uradio nikad. Uradio sam to zbog Dragane jer se ponela korektno prema nama i prihvatila nas kao svoju porodicu. Zgrabite treću kovertu. Iskoristite šansu da svake nedelje osvojite i do 150.000 dinara. Ovaj iznos je raspoređen u tri koverte. Niko ne zna koliki iznos se nalazi u svakoj koverti. Na kraju emisije porodice će izabrati svako svoju kovertu, a treća koverta je namenjena gledaocima. Iznos koji se nađe u trećoj koverti predstavlja nagradu za najbrže gledaoca telefonskog kviza. Sve što treba da uradite je da pozovete 0780 100 700, gde možete da dobijete detaljne informacije o mehanizmu kviza, a samo od vaše brzine i vašeg znanja zavisi da li ćete osvojiti i do 150.000 dinara. Tata Raca, iako mislima vezan za Bonija, ispunjava jednu od Mileninih želja. Gostujuća žena vozit će se lokomotivom po brzim prugama Srbije. U kabini Milena prati uputstva za upravljanje lokomotivom, iako je gledati kroz prozor iste mnogo zanimljivije. To će valjda uvidjeti kasnije. U tunelu je najvidljivija svetlost na izlazu iz istog. Posle tunela sledi i stanica prepuna putnika želi da se voze sa Milenom. U tim mojim željama koje sam imala, želala sam, pošto je ovo vozač, penzioner, u čijoj sam kući, da me on provoza vozom, ali i da se da i meni mogućnost da i ja upravljam. Tu je opet došlo do problema, nije to moglo da se izvede. Jedino što mi je dozvoljeno, onako, tek da pogledam u kabinu, da pitam za neke elemente, šta ovo, šta ono. Zamolio sam motorovođu da omogući dok voz stoji u mestu da ona to malo razgleda, da vidi ručice, tastere, instrumente, ono što je zanimalo, da je objasni. Bio sam i ja prisutan pored nje. Sve je to motorovođa prihvatio, izašao mi je u susret. Ona je bila zadovoljna na neki način. Međutim, kada je htela da ispuni želju da vozi voz, normalno iz razloga treća lica ne smeju da upravljaju lokomotivama, čak ne bi smeli da budu ni prisutni u kabini motorovođe, jer zakonski na Jugoslovenskim železnicama ne bi to moglo da se radi po pravilnicima. Odok ja raskidam nalepnice, a ti sređuj tarasu i napravi mesto da se ovaj višak sudova sve spakuje tamo. Ja ću da pokušam ako mogu to da uradim. Pokušam, ne pokušam, možeš da uradiš. Ja ću da poskidam nalepnice. Ajde. Neispravno svetlo, ali ono gori non stop, troši struju, oni plaćaju. Dragica je mene ostavila da raspremam tu po kuhinji, da malo doteram u red. A ona je pošla da cepa ove ceduljice što je prethodno moja supruga stavila. Pa nisam mentalna, znam da treba da izvadim veš iz mašine. Rezervne zavese, ko će ja kačem zavese. A rezervno sredstvo za higijenu se tu mesec dana. Ne ljutim se ja ni to na nju, ona žena, to je njena stvar, međutim, ja to nikad ne bih uradila, niti sam to uradila u kući, niti mi bi im palo na pamet tako nešto da uradim. Jer mi žene otprilike znamo u kući gde se šta nalazi. Bar ja tako mislim, međutim, ovo je malo karakteristično. Sve zato što je skučena, žena sve hoće da ima, ona je stvarno domaćica, ima sve, ali je to prenatrpano stanje mali, mada bi tu moglo da se malo drugojačije nešto uradi, sve bi to došlo na svoje mesto. Ja ću tvoje ženi da olakšam, napisat ću papiriće, da ona zna gde sam šta smestila, da ne bi dugo lutala. Nove stvari sam stavila kao kod mene uvek odvojeno. To je u onom ormanu. Da li je veš, donji, da li je čarape, ali je novo neupotrebljeno. Njene hula hopke, pošto vam ove sve police prazne, njene hula hopke sam stavila u najlon kesu, ali to su upotrebljene već, znaš. I stavila sam tu unutra u fioku jer ovo je sve prazno. Znači, to sve može da se iskoristi pametno.
Nisam stigla da sredim sve što sam planirala, a neke stvari nisam ni mogla. Jer ja kod mene ne stavljam nešto što nije ispeglano unutra u orman, da stavijam tako bez veze. A ovde mi to izgleda da ništa nije ispeglano. I jako je rastureno, tako da ne može to u jednom danu ono da bude. Jer to se danima radi i samo se iste stvari na isto mesto stavljaju. Pa mogu da budem iskren da je se Milena stvarno maksimalno potrudila i da je to prilično u suštini uglavnom 99% sredila kako treba. Zadovoljen sam sa njene strane. Sviđa mi se što su to spakovano sve u kese, zna se gde je šta je garderoba, gde je posteljina, mislim, u tom smislu malo je to dotrajanije nego što je bilo. A što se ugasio u peć? Koju peć? Pa vidiš da je napolje sunce. Nije više vetar. Hoće da bude, jer znaš ti moje pravilo koje sam ja, jesi ti slušao dobro što sam ja rekao moja pravila. Hoću da mi bude ovde toplo, 22 stepena da bude. Dobro, sad ću da upalim peć. Kresti tu peć. Samo da šibicu da hvatim. Kaže, dok ne dođe do temperature neke određene i tako konstantno da bude, ona ne da izlazi iz sobe nigde. Što Dragica poželi, to None odmah ispunjava. Jedan kres, pa pripali i toplina se širi sobom. Pa meni još mi nije toplo. E pa malo priđe onda sa stolicom tu. Čekaj malo da se zagreje, pa će onda da bude toplo. E, super. Evo da temujete. Kad bude 25 stepeni, ugasit ćeš... Upojim pećicu. A možda ni tada. Šta? Pa šta ti je ovo? Pa meni je vruće bez njega. Vruće ti bez njega? Pa čim se približiš ka meni, tako tebi odmah vruće. Pa sigurno. Onda beži od mene. Da skinemo ovo. Šta bi da skineš? Ovaj termometar da skineš. Ne može da se skide termometar. Meni je pretoplo, Bog te mati. Meni nije bre, meni je hladno, čoveče, ne skidaj ništa. Ovo ne tuli, zdravo. Ma nemoj, molim. Šta ti mi da ne... Da skinem ovo. Šta bi da skineš bre? Ovo što si stavio. Ja mog supruga ne bih pustila da drži te slike i to ne bi nikad ni uradio, iskreno. Okačila je toplomer na vrata i ja sam prišao i kažem, pa meni je toplo zbog postera ovde, a ne zbog toplomera tvog i zbog peći. Od Dragicinih pravila ništa me nije iznerviralo. Baš mi je bilo prijatno da budem u ovoj emisiji sa njom. Ne može nam niko ništa, jači smo sudbine, mogu samo da nas mrze, oni što nas ne vole. Veče treće, veče sreće. Video poruka iz Vršca u Kraljevu. Dragi moji, kao što vidite, nalazim se u zatvorenom prostoru. Zatrpana sa 1000 šerpi. Blizu je spala. Lonaca. Meni je lepo, ovde nije loše. Ali mi vi mnogo nedostajete. Baš ne znam. None i Darko su dobri prema meni. Međutim, uželala sam se vas. Uželala sam se prostora. Kako nas sporo priča. Moje kuće, dvorišta i sve ostalo. Jer ovde je stan gde nisam navika kao što znate. Ali mi vi mnogo, mnogo nedostajete. Naročito Petra i Uglješa. Mnogo vas volim, budite dobri. Nemojte da me obrukate. Ovu novu ženu Milenu ispoštujte. Nemojte da budete bezobrazni i drski, jer nisam vas tako vaspitavala nikoga. Ispoštale smo. Koliko to u ti racika, znam da voliš mnogo žene, ali budi dobar. Volim i bit ću. Ljubim sve, ali sam povređena, te ne mogu desnom rukom, nego evo. Pa bilo mi je nezgodno, malo... potrešeno na neki način zbog moje gagule. Žao mi je bilo ako je stvarno povređena, kao što je izjavila. Ne znam šta je se desilo sa desnom rukom. Vidim da je pretrpana sa posuđenim sudovima, odnosno stanje je
mali, ali smatram da će se ona ipak snaći da može da izađe na kraj sa tim. Kada sam čula Dragicu kako govori i da je rekla da su moji dobri sa njom i da su prijatni, ja znam da je to tako i garantujem da je to tako i da će da je uskaču do maksimalno. U ono da se povredila, strah me je bilo da možda u tom uskom ovom prostoru da je se stvarno dogodila neka nezgoda, što bi mi bilo vrlo žao. A sada samo za Milenine oči, dušu i srce, porodica Gojkov. Dragica se snašla u vrstu, vrlo dobro. Pozdravi njenu porodicu. U vrstu znaš da je i sama većinu duva vetar. Došli smo da ti pokažemo panoramu i sa tim da te pozdravim. Super. Nedostaješ mi veoma malo, a ova nova baba se snalazi i nadam se da će da se dobro snaći. Ćao. Ćao, mama, nadam se da si se uklopila tamo. Mi smo dobro. Nemoj da brineš za nas. Gospođa Dragica se sasvim dobro uklopila, brine za nas. Pozdravi puno njenu porodicu i nadam se da su i tamo korektni prema tebi. Ćao. Ćao, mama, kako si? Mi te puno pozdravljamo. Nama je ovdje super, nadam se da je tebi tamo dobro. Dobro mi je, deco, puno mi palite. Zrušta, pozdravite sve tamo, ovdje nije loše. Baba nova nam je jako dobro. Drago mi je što je ona dobra prema vama. Ja vas puno volim, jedna čekam da vas vidim. Darko, ti si jako tužan. Ipak plaće s***. Si ti završio sa tim da je mogu da izađe malo napolje? Ne. Smiju stav, redine. Ništa s tim ne postineš, u redu razumijem te, ali... Ne možeš jer ti ne znaš koji sam ja emotivac. I ne možeš nikada da me razumiš da živiš još 5 godina sa mnom. 5 je malo, ne? Ništa. Oh, šta sam uradila njima? A ti ne znaš kako sam ja vezana za njih. Ja živim danima, noćima, za svaki njihov... Ne na ovaj način. Neko više, neko manje, pa. Ne na ovaj način. Sve za njih, sve za njih. U stanju sam da ne jedem, samo da oni sve imaju. Ako to nisi primetio ovdje kod tebe, da ja te uveč u 12 sati sednem da jedem. I to nije laž. Najviše sa djeca da ne pričamo o ničem volevu u životu. To je bez dalje. Znam, znam ja da će ovo proći. Znaš, i to je samo jedna epizoda u životu. Ali ja njima ovo nisam nikad priredila ovako. Pa dobro sad, prilika je bila tu da se... Udali su momenti da oni to vidio, shvate i oni, da im ne dostaješ i ti njima i tebi. Što se tiče mojih, kad sam ih gledala, u tom trenutku sam zažalila što sam uopšte i ostavila. Milana, porodica mi deluje skromna, mirna, tiha, deluje mi pošteni ljudi, dobri radnici, mislim radni ljudi. Bili su mi kao izrežirani da mi daju podršku da ja ovdje izdržim. Ali ja njih tako dobro poznajem, moj sin čak nije ni pogledao prema kameri. Porodica koja je, skromna porodica koja je složna i nešto u tom pogledu. Kad sam kretala od kuće, ja sam njih tešila i ubeđivala ih da će brzo to da prođe, da ja idem na tuđ teren, a da su oni na svom. To mi je već lakše i njima dolazi samo jedna žena, a ja ne znam gde idem. Ja sam moju snagu upotrebila da dam njima snagu da budu bez mene. A sada, kad sam ih čula, znaš, znam da oni meni ne mogu da pomognu, da ja ovo moram da izguram sama. I da to ne osjećaju to što su govorili. I da im dobro i sve to, to nije to. Zgrabite treću kovertu. Iskoristite šansu da svake nedelje osvojite i do 150.000 dinara. Ovaj iznos je raspoređen u 3 koverte. Niko ne zna koliki iznos se nalazi u svakoj koverti. Na kraju emisije porodice će izabrati svako svoju kovertu, a treća koverta je namenjena gledaocima. Iznos koji se nađe u trećoj koverti predstavlja nagradu za najbrže gledaoca telefonskog kviza. Sve što treba da uradite je da pozovete 078 0100 700, gde možete da dobijete detaljne informacije o mehanizmu kviza, a samo od vaše brzine i vašeg znanja zavisi da li ćete osvojiti i do 150.000 dinara. Na drugoj strani, u Vršcu, svi su spremni za video poruku iz Kraljeva. Šta
što je moja telefon. Sad mi je se pruža šansa da se javim vama, porodicu, draga moja. Teško mi je bez vas. Ja ovo mogu da izdržim. Budite jaki, još malo mama se brzo vraća. Puno vas volim. Eto ti, babo, i mi tebe. I čuvajte se. Ćao, babo. Želi da nudari voz. Da vidimo. Vidim da je nedostajemo. Čekaj, kad sam vidio mamu, ja sam se osjećao kako? Kao popišena ruža. Milenu vidim prvi put i moj utisak o njoj je da je ona fina žena, da je dobra žena, da je osjetljiva i da ona je privržena dosta porodici, isto kao što sam i ja. I drago me što je takva osoba bila u mojoj kući. Kada sam vidio mamu, ja sam već malo veći dečko, imam već svoje dete, tako da nije bilo nešto strašno za mene. Nadam se da će ovo njima biti jedno lepo druženje i drago mi je zbog njih. Mileni je tamo lepo, sa Dragicom mi je dobro, a voleo bi da se što pre Milena vrati kući. Dragice, moja Gagi, puno mi nedostaješ. Ne mogu bez tebe. Mogu da ti kažem da prvi puta od našeg braka spavam sam. Nema problema da brineš za Bonija. Bonija je zbrinut u potpunosti kao da si ti kod kuće. Milena je pedantna, vredna žena. Brine o njemu. Tako da nemaš razloga da brineš. A da brine i o tebi. A brine li o tebi? Vidimo se, ljubim te. A gde si ti, Bojana Ivana? Mislim da nisi bio uskraćen. Gde si čerke, nema više da ti dođe. Uopšte, ljuta sam i besna. Besna sam. Stvarno. Stvarno. Nema veze, Gagi, ti da prođe to. Stvarno sam besna, stvarno. Ti da im otičeš kad odeš kući. Stvarno, neću nijednog trenutka im otići više. Ostaješ ti kod nas. Besna sam. I osjećala sam se veoma tužno. Rada sam što sam videla mog raca. A žalosno što mi nisu bile tu ćerke i što je on bio sam sa Bonijom. Žao mi je. Ne znam kako šta da vam kažem. Dobila sam pritisak. Baš zbog toga. Ne znam razlog zbog čega to nisu uradile. Znači, znam samo da imam, da mi je on najvažniji u životu i posle svega za zetove nisam, ali za ćerke stvarno jesam. Još jedan novi dan po novim pravilima. Godine, kraj augusta. Kraj augusta. Te radi što me vodiš. Ovo ti mnogo više posvećaš pažnju stilu, odnosno tom delu. Da, ja svake godine od maja do kraja augusta. Svaki dan, izuzev kad je vetar, tada ne idem, što mi vetar smeta. Naprimer, dođem do vode, još pre nego što krenem u vodu. Da. Ovo je običan onaj lepljivi papir. Papir, da. Najobičniji lepljivi papir. Folija. Folija, jeste lepljiva. To je najjeftinije, zatim jako ekonomično i mnogo bolje od bilo kojih onih čepova kao zaštita, jer ja njih ispasujem iz ušiju, tako nemirno voda plivam. Imala sam par komada, pa tako sam stradala. Vidiš, staviš ovako na sredinu, zavijaš pažljivo. Priča mi je, s obzirom da sam vozim kolo u saobraćaju, koliko mogu, koliko da stignem, to je dobro. To je mali čepić. Temperatura tela, temperatura vode mi se ne poklope i onda ja ništa ne vidim. I tu ima jedna caka, ovako lizneš prst, namažeš staklo nekoliko puta, ovako. Ja još uvek osjećam ukus mog jezera u toj masi. E, onda je pokvasiš u vodu. Kao da je ostala voda u njemu. Pokvasiš je u vodu i radiš evo. Mislim, kad sam već sva pokvasila, nabijam ovo. Vidiš? Postavljaš, da. Jeste da smešno deluje, ali mene to ne interesuje. To meni štiti moje sinuse. I svo vreme dišem na usta. Evo je se nabijem. Komplet nos, zaštitava nozdrvu i ulazi to. Drugi sud kupač. Dobro, ovde nisam ponala kod tebe dva kupača, ponala sam normalne. Pilote pa ću da ju kućem, ali morat ću odmah da iskinem čim što izađem. Gornji deo nema problema, ali za donji moram da se čuvam. Jer ipak ja sam u te godine, znaš, možda ne bi ni trebala više da se kupam, ali to me vuče, to je jače od mene. I dokle god bude mogla, ja ću tako da radim.
Popodnevni su sati u Vršcu. Po novim pravilima to je i popodnevna tišina. Jedno od pravila je i da None sprema obrok. Je bude tišina, ti spremi nešto jedno. Još šta? Otišla sam da prilegnem i rekla sam Nonetu da bude tišina. Hoću malo da se odmorim. On je rekao dobro, međutim, posle jedno desetak minuta poče da lupa u kuhinji. Više nego revnosno, None ispunjava sve Dragičine želje. Ona i dalje nestao. Pa stvarno, jako čudno. Odmaraj se ti. Pa šta se odmaram? Mi sam rekao potpuna tišina. Ne mogu ja da se odmorim ovako tako. Ne mogu da spremaš ništa. Baci to sve. Da ne bi ja došla da pobacam sve. Mora večer da se spremi. Kakav večer? Ne treba mi ništa da jedem. Samo ću se odmorim. Ti znaš da moram da se odmorim. Moram. Jednostavno moram. Ja sam ti omogućio da se odmaram sa ti. Šta si mi omogućio? Bacaj to. Sve ću tako lupo. Idi u drugu sobu pa odmare. Koju bre drugu sobu? Ne mogu da idem u drugu sobu. Zbog čega ne možeš? Ne mogu, ladno mi ovde, mi lepo. Pokri se, bit će ti topo. Ne mogu da slušam, joj! Tako će lakše zaspati, ali mirisi predivnog obroka osvajaju prostoriju i mame za sto. Alo, ko Boga te molim, nemoj. Šta ko Boga me molim? Pa nemoj se starim bre, čoveče, više. Hoćeš da te starim bre? Moram da jedem se. Ne moram da jedem uopšte džaba ti jelo i sve to, kad tu crš to... Prestani bre! Prestani! Još jedno parčenice i gotovo. Idemo dalje. Ako ti ja stuckam u pikslu u glavu, pa ćeš da vidiš ti. Odmaraj dalje. To je tuckanje mesa. Odmaraj. Odmaraj. Kako ti nije žao mene? Žao me, a šta ti mogu? I rekla sam da me boli grlo i da moram da odmorim. Večera mora da bude gotova na vreme. Večera, to ćeš ti sam da jedeš, ja neću. Ješćeš još i da pitaš da li ima još. Neću da vidimo. Kako milo zvučno crvrči dok dobija zlatastu boju. Pa ti stvarno nisi hladno. Ma, ajde bre, idem u hladnu sobu pa nek... Gde je hladna soba? Koja soba hladna? Ajde bre, nema smisla. Gde bežiš? Šta da lupaš bre? Pa pogledaj, šta je hladna soba? Crči ti nešto, joj miriše. Beži, ajde bre. Pa ajde, kad bude gotovo, zvaće se. Za svaki moj pokret ona se budila. I strašno je nerviralo lupanje. Dva, tri puta sam pokušao da se smirim, nije uspevalo. Dalje sam nastavio da spremam večeru. Ona jednog trenutka skočila i kaže dosta mi večere i svega, idem ja u drugu sobu da spavam. Pa eto, iznervirao me baš zato što sam zaspala, pa strašno sam gadna kad se probudim. Moj suprug mene uvek ispoštuje, bez obzira da će da mi dođe majka, otac, deca, nema veze. Nikog, nijednog trenutka me nikada nije probudio u to vreme. Zgrabite treću kovertu. Iskoristite šansu da svake nedelje osvojite i do 150.000 dinara. Ovaj iznos je raspoređen u tri koverte. Niko ne zna koliki iznos se nalazi u svakoj koverti. Na kraju emisije porodice će izabrati svako svoju kovertu, a treća koverta je namenjena gledaocima. Iznos koji se nađe u trećoj koverti predstavlja nagradu za najbrže gledaoca telefonskog kviza. Sve što treba da uradite je da pozovete 078 0100 700, gde možete da dobijete detaljne informacije o mehanizmu kviza, a samo od vaše brze i vašeg znanja zavisi da li ćete osvojiti i do 150.000 dinara. Najzad su stigli. Mir iz bazena već mami Milena. Želeli ovde da si ja malo okupam? Trenutno se interesuje bazen. Bazen trenutno ne radi. Ne radi. Fazi je renoviranja, tako da ne radi. Naš bazen, hotelski, sa običnom vodom ne radi. Imate naše mineralno kupatilo sa mineralnom vodom, ali ono je za lečenje. Da, to je već druga stvar. Ne, ja želim da plivam. Hoćete da vam pokažem bazen? Hoćete da vam pokažem bazen da vidiš šta je? Šta još jače da gledam kako ne mogu da uđem u vodu? Pa ne. Ako ne želiš ono da nema tretiranje. Želim da vidim, bar da vidim. Ajde da plivam, ajde da ispunimo želju kad smo već došli. Evo, vidite. Ovde inače stojim... Pa ja ne znam, stvarno, da ovaj grad nijedan užitak mi nije pružio. Lep bazen, mogla bi lepo da se iskupam. I umesto toga baš ništa ovde nisam doživala lepo. Baš ti ti odgovara na funkciji, a? Ma, ide, poglede. Ponesem svu opremu, nadajući se da će se kupam. Evo, to se renovira, tako da smo sad krenuli neko veliko renoviranje hotela i... Drugo priliko.
Drugom prilikom. Kad bude se završilo, vi gospođo nazovite, tu smo. Pa ćemo da dođemo. Koja razočarenje. Nije ni daleko. Ni jedna lepa sad. Ni jedno pa ćemo... što si mi obećao, ništa mi nisi ispunio. Komunicirat ćemo, uzet ćemo broj telefona kad bude završeno, ja ću sad. Ej, baš dobro, ono do danske. Da te dovedem ponovno. Ovamo sve ću da učinim za tebe, a za dobro, mene baš znam, ništa. Razumem te, ali šta da radimo? E, ovo je stvarno, da mi dođete, tresim sad i ovu kesu. Kad se takve sreće. Nemojte. Jako sam se razočarala što mi je bilo obećano da ću moći u moja pravila da se okupam u bazenu. Celu noć sam maštala o tome. Od jutra s priprema od 6 sati ujutru. Dolazim sva sretna. Iako imam mučninu, loše me vozio Raca do ovde. Jedva čekam da izađem napolje i da uđem na recepciji i saopštavaju da bazen ne radi. Totalni šok, voda do kolena. Da se igram u toj vodi samo do kolena. Pripreme sve. Sve, ja sam ovde samo razočarenje doživjela. Ništa, ama ništa lepo nisam doživjela. Da je stvarno za moju dušu nešto urađeno. A stvarno sam razočarana. Čeka, a vožnja lokomotivom? A? Sam naziv emisije Menjam ženu je vrlo škakljiv. Posle pređenih 5 dana od kako je Dragica kod mene stisao, stekao sam utisak da je to jedna vrlo dobra emisija za druženje i upoznavanje za dalje prijateljstvo. Sveže naspavana sa novom frizurom i specijalno doterana za ovu priliku, Dragica uživa u provodu koju joj je None organizovao. Da izlaze, da malo više se druže, život je toliko kratak. Mene uopšte nije žao. Voleo bih da ljudi koji budu ušli u ovu emisiju da idu slobodno i da se upoznaju. Jer vidite kako je život kratak. Mirno veče u Kraljevu. TV program za Racu, ukrštene reči za Milenu, ali... Raco, treba mi jedan pojem ovde. Ej, eto, jedan pojem i odavde, fali. Nena, kad te molim, jesi uspela da me podigneš sa ležaja, da više ne ležem ležeći da gledam televizor? Sedim i gledam sada Grand Show interesantno. To je lepo sa tvoje strane. Ali molim te, kad te molim. Znači, ono što si želela, to si uspjela. Sad ne daš mi ni sedeći da gledam televizor. Dobila sam samo ukrštenicu i ništa više. Pa rešavaj ukrštenicu, sad je to tvoja želja i ti to voliš. Nećeš da gledaš televizor. Jer možda mi pomogneš jedan pojem za sve ono što danas nisam dobila, a tražila sam. Trenutno sada ova situacija na televiziji interese, odnosno ovaj program, molim te, ostavi to za kasnije ako možeš. Pa večer sam ja u nekom drugom planu. Hoću da se kupam, ne dobijem kupanje. Pa da ti kažem šta, mogu ja kad videla si sama situaciju da imala si takvu sreću da je bazen na renoviranju. A ti kao nisi znao? Ja sam tu najmanji krivac. Ti nisi znao? Pa nisam znao, kriv sam što možda nisam se informisao na vreme, ali... A ono tamo, taj telefon, za čega služi? Ja sam ti se izvinuo. Služi za komunikaciju, ali... Da, i? Sticam okolnosti, on radi uvek i van sezone, znači preko cele godine, išao sam na to da 99% radi. A da li si svesan da ja nisam dobila ništa, nikakvo uživanje, osim ovoga i sad kad mi zapne? Jesam te zamolio da vam pustiš samo da pogledam još malo 5-10 minuta i onda možda puću. Racan, ubica iz zasede 6 slova. Nemam ni jedno slovo. Racan, ajde ovo, halapljivo, 5 slova. Zahtevala sam da mi se kupe ukrštene reči. Sticaj me okolnosti, do večeras nisam stigla ni da ih uzmem u ruke. Moje iskustvo sa ukrštenim rečima je vrlo solidno, ali ja to izbjegavam da rešavam onda kada gledam televizijski program koji mi stvarno zanima, pogotovo Grand Show ili emisije o životinjama, odnosno ribolu, lovu, futbal. Do
došao je i taj trenutak. Svuda pođi kući, poleti. Došlo vreme da idem kući, ali mi je stvarno žao. Ljudi su fenomenalni. Žao mi je. Da mi je još 5 dana bilo da dostane. Nedostaje mi sinovi, unučad i suprug. Nedostaje mi ona moja mala kutica od stana. I onaj mir. I nema vetra, to je najglavnije. Iz ove kuće bi ponela, pošto ja živim 100 na sat, da malo smanjim to i da malo više imamo mir. Nisam naučila nešto novo. Ne može čovjek da kaže ako je jedan put uvatio ovcu za sisu da je naučio da pomuze tu ovcu. To sigurno ne može niko da kaže. Ajde, Gago, ti kod tvojeg racike. Dok mi je... Kaži na koju stranu treba da idemo sada, tamo. Ćutanje je počelo istog trenutka kada je putovanje otpočelo. Izgleda da se Milena napričala i nema više šta da doda. Reči čuva za ponovni susret sa najmilijima. Drago mi što sam te upoznala, bilo nam je lepo i moju lepoticu. I želeo bih da vam kažem nešto na kraju, da mi je drago što ste bili ovde i da se nadam da će i moji roditelji da praktikuju malo više da izlaze i da ste shvatili koliko vam znači vaš muž i koliko njemu znači moja majka i da ćete u buduće više da se volite, više da se cenite i da se poštite. Za kraj imam jedan poklon za vas. Ovo sam vam napravili moj mali anđeo Anastasija i ja, da imate tu gustavanu na vrtu. Hvala, ne znam šta ti kažem, samo gledajte poljubim još nam. Hvala, čujemo se i vidimo se, nadamo se da dođete kod nas. Hoćemo, hoćemo. Doviđenje. Prijetno. Hvala, Arko. Ćao. I par iz Vršca kreće na putovanje. Avanturi se bliži kraj. Zgrabite treću kovertu. Iskoristite šansu da svake nedelje osvojite i do 150.000 dinara. Ovaj iznos je raspoređen u 3 koverte. Niko ne zna koliki iznos se nalazi u svakoj koverti. Na kraju emisije porodice će izabrati svako svoju kovertu, a treća koverta je namenjena gledaocima. Iznos koji se nađe u trećoj koverti predstavlja nagradu za najbrže gledaoca telefonskog kviza. Sve što treba da uradite je da pozovete 0780100700, gde možete da dobijete detaljne informacije o mehanizmu kviza, a samo od vaše brzine i vašeg znanja zavisi da li ćete osvojiti i do 150.000 dinara. Mesto sastanka je u Beogradu, kraj pruge, kako i priliči baš ovoj epizodi. Sad promjena i kući si. Kaži da se a ja jedva čekam da vidim Dragicu. Tvoj žena. Hvala Bogu, da vam posla. Tolike ja, godine, ja 30... Ja više čekam da... 32 da godine, četvr. Ja si ba se. Ali više čekam da dođem kući da vidim ovaj ručak. Pa mogu brže je... Na. Ćao. Ćao, no ne se prešivam. Daj, jel? Super je, daj. Daj. Pa što pa? Kaži mi ruku. Budite malo ja. Kaži mi ruku koju si povedi. Ne bi se tresovim, ja sam tamo. Ja sam zvuko. Ne bi mi se brinula sam ti o mušu. Ja je vrasa, dragi me. Ma da ona paša će si brinula. Ja bi se to po sreće. Milo mi, ja se nadam. Trebalo bi. Po sreće. Živi zdravi. Sad sam radila baš onako kao što sam planila da ću da prođem. Sad ja mogu. Jao, majko moj. Sve su ozbiljni. I jesam tako shvatila. Jesam i tako sam i radila. Gospodja. Kako vam je bilo tamo? Prelep, meni prelep. Jer je te slušao. Kako da ne, to su divni ljudi. Ja nisam imao problema, bila ona vredna. Pa živa, pa slušala me. Ajde. Sve je bilo u pravo, ugrišiš oči. Samo jedna suzica mi krenula, ali skoro se da je zaustavio. Zgrabite treću kovertu. Iskoristite šansu da svake nedelje osvojite i do 150.000 dinara. Ovaj iznos je raspoređen u 3 koverte. Niko ne zna koliki iznos se nalazi u svakoj koverti. Na kraju emisije porodice će izabrati svako svoju kovertu, a treća koverta je namenjena gledaocima. Iznos koji se nađe u trećoj koverti predstavlja nagradu za najbrže gledaoca telefonskog kviza. Sve što treba da uradite
uradite je da pozovete 0780 100 700, gde možete da dobijete detaljne informacije o mehanizmu kviza, a samo od vaše brzine i vašeg znanja zavisi da li ćete osvojiti i do 150.000 dinara. Izvali. Hvala, none. Čekaj, pošto je ovo hladna stolica, opet problem. Da podvučem malo ispod dupeta. Dobro. E sada, ko će prvi? Ti si starija, pa izvolite. Da mi je prednost. Hoćemo lovu ili nećemo? Hoćemo, ali ja znam da ću izvučiti. Pa nema veze. Srednu ruku, bote. Mi smo, pošteni ljudi, pa ćemo sve da podelimo. Vaši, je verovatno da nema dve po pet, ako si ti nesadne ruke. Ajde, evo, ja ću prva da povučem. Sreće je samo koji imamo zdravlje. Ali garantujem ti da je pet, ako nije i nula. Dođi. I došlo ti je. Dođi, maca. Sada se ispozdravljamo. Nadam se da ćemo se videti češće. Hoćemo. I ostaće to prijateljstvo. Dragi, no, ne. Drago, Milena. Povedi računa o ovome što sam te ja skrenuo pažnju malo da... Sve najbolje. No ne, drago što smo se upoznali. Ostaćemo prijatelji. Vaše ćerke. Hvala i celokupnu vašu porodicu. Pa će se čujemo, vidjet ćemo se. Prijatno. Milena i None ruku pod ruku uputiše se ka Vršcu, a Gaga i Raca krenuše put Kraljeva. Pri dočeku najnestrpljivije je, naravno, kuca Boni. Gde si, Boka? Boka, dođi, Boki. Dođi, Boki, dođi meni, dođi, Boki, dođi, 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 dođi. Pa gde si, coki moj, pa ko tebe dirao? Pa ko te dirao, cico? Dobro, slušaj, nije bilo problema. Pa ko te dirao, cico? Ajmo da pogledaš da preko truše stočice ovome, jel šta, ovce. Izvoli, stigla si kući. Najlepši doček mogu samo unuci da naprave. Pa ko je to babina dete, ljubim je baba, ljubim je baba, čeno baba. E, dođi, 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 Jovanice. Ćao, ćao. Sjavite što mi je babi. Sada došao. Gdje to je baba? Gdje to je baba? Ljubi baba, pa daj da uđe baba unutra s njim. Ajde, javite ti. Ne, ljubi je baba, ljubi je baba. Gaga obilazi životinsko carstvo. Izvinite, pa ponelo me. Kako li si? Gde ste vi? Gde ti, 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 gde ti? Cico, Cile, gde ste vi, moji miljenici? Cico, Cile, dođi, dođi, mila moja, dođi, mila moja. Pa ko vas dirao, bre, ko vas plasio, mi to, ko, ko? Ko vas plasilo, dođi, meni, dođi, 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 dođi. Prva Milenina velika zamerka. Boh te mazo, pa gde mi napiš ove stvari odavde? Ona je... Ljubi te, baba, ne da imamo što da kuvamo, ali nije važno, baba te voli. O, Bože, Bože. Baci kukuru za koće. No, daj. Evo ti gore na krovu, gore. Rani malo. Dobri su, dobri. Si ti hranio ili... Ona se je ugojile. Ugojile se. To je znak da sam dobro hranio. Ste ima tu. Šir pelonci i poklopci. I to odmah ispod stola. Sto ne stoji kako treba. Veš, nema problema. Da ispeglamo dušo. Pa da. Čak da vidi baba još šta ima. Si mi teška. Da vidimo dalje. Se raduješ se, baba došla? Ja se radujem. Stima svasta. Na red je došla i kuća, a u kući ceduljice.
Znak da je tu bila Milena. Brže nego što su bile polepljene, ceduljice bivaju poskidane. Boni napokon ponovo može da uživa u udobnosti mekog kreveta. Sam mentalna. Žmurke mogu da nađem, sve, tuto kompletu. No, dobro, to njeno, nema problema. Koliko ima sad veša za pranje? A? Još i nije tako strašno. Nije, ljubite baba. Ovde nema papirića. Nema. Nema nekih promjena. Radi da kako... Pa... Slično tebi, mislim, koliko je slično uspjela meni, da radi. Slično meni, ali ali ne može lično da uradi kao ti, sigurno. A ne može kao ja. Kao i ovi papirići su potpuno nepotrebni. Jer ja u po danu, u po noći znam gde mi se šta nalazi. Znači, znam i mislim da po mome ovo nije u redu. Pa slažem se sa tobom. Ja sam pa njoj kazao, međutim, imala je tako... Ja tek sada neću da znam gde mi se šta nalazi. Anastasija, ljubite baba. Uzmi ruku, stavi ovde, vuci gore, hajde. Uzmi ruku, uzmi ovo, uzmi to. Uzmi dušo, evo to, taj papir. Vuci, vuci, vuci. Čekao na dva. Vuci, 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 gore. Vuci, vuci, vuci. Bravo, dušice, šta si izvukla, ljubite baba. Ne mogu da verem. Daj babi sa to. Daj babi sa to, a ja tebi dam ovo. Ne bi nikom za to. Daj se da vam kažem nešto. Ovo me se uopšte nisam nadala, s obzirom da ja u životu ništa nikad nisam dobila. Ja sam računala na čisti 5000, čak i onaj PDV da bude i manje, a ovo je strahota, a ovo je suše mnogo. Dobro, evo, posla i... E sad, dragi moj, pošto smo samo ja i ti, maca i kuca, da vidimo šta smo dobili. Da vidimo kakve si ti sreće. Teško da sam dobre sreće, ali važno sam si ja lepo provela. I da mi je bilo lepo i da sam se... Materne stane zbog novca. Da nemam jednu jedinu zamerku ni na ljude s kojima smo radili, ni na gazde, ni na Noneta, ni na Daka, ni na porodicu. Svi su te slušali. Maksimalno su bili fini, a nadam se da sam i ja. Sa suzama su me ispratili. Tako da i meni je vrlo bilo teško i rekla sam, žao mi što odlazim, volao bi da ostanem još 5 dana. I ja sam sa ovom drugom ženom bio isto dobro, slagao se meni. Ti si me podržao u tome. Super. Čestitam. Ovo smo ja i ti, ovo ćemo mi idemo. Da uživamo. Idemo malo negdje da se odmorimo. Da. Tako i treba. Samo ja i ti. Smatramo da smo zaslužili. Da. Bila sam ubeđena i kad sam krenula i tamo i sada da ja nema šanse da izvučem više od 5000. Jer u životu nikada ništa, ama ni na loto, ni na bingo, ni na ništa nisam dobila dinar. Samo poštenim radom. I mala je otvorila kovrat i 150.000 unutra. Mislim, još uvek ne mogu da verujem. Mislim, kao da to nije stvarnost. A zbilja tako se osjećam kao da to nije moguće da sam ja u životu neki kovrat tako velike pare da ja dobijem.